OptiBet. Kazino žaidimai ir sporto lažybos internetu. OptiBet.lt. Ništa, pa sve zdravite svima. Što se tiče pitanja, pa bilo bi lepo, ali opet kažem, ne preći time, najbitnije je da ekipa odigra sutra dobro, da ostavimo pobedu, ako se to dođe još koji gol, bilo bi super, najbitnije je da uzmemo tri bodova. Pa mislim da sigurno će biti drugačija utakmica, nijedna utakmica nije ista, posebno što se mi već evo treći, četvrti put sastavimo godinu dana, tako da manje više sve znamo jedni od drugima i neće biti nekih velikih iznenađenja, ni što se tiče igrača, ni taktike, ni bilo čega, tako da ne očekujem neka velika iznenađenja, ni sa naša, ni sa njihove strane, tako da skautirali smo ih, znamo sve o njima, verujem da se oni i nas, tako da znamo šta nas čeka sutra i spremni smo. Istina je da smo u Ligi nacija igrali dve utakmice, dok sam bio selektor Crne Gore, i da su oba rezultata bila uslovno ubedljiva. 2-0 u Podgorici i ovde 4-1, međutim odnos snaga nije takav bio, postavljeno, tako da je jedna jako teška utakmica u Podgorici, da smo mi iskoristili neke svoje šanse, a opet naš protivnik Fito nije to napravila na pravi način. A onda ovdje smo imali jedan odnos onako utakmica gdje kad počneš utakmicu i otvoriš utakmicu na vreme, a onda postigneš evro golove, sve kasnije bude mnogo lakše. Pa smo dobili u nekih pola sata je bilo 3-0 za nas. I to je bila jedna ekipa koja je mnogo više pružila.